dogovoreno je da će Odbor za ustavna pitanja Vladi uputiti poziv da tokom sledeće nedelje imamo sednicu, odnosno da oni imaju sednicu kojoj ćemo prisustvovati mi iz Vlade, na kojoj će se raspravljati o ovoj našoj inicijativi Vlade za izmenu Ustava i sledećim koracima. Tako da time praktično ulazimo dalje i dublje u taj proces i mi ćemo naravno ostati na raspolaganju Narodnoj skupštini za svu dodatnu logističku podršku, za sve što nam Narodna skupština na kraju krajeva i naloži, ali takođe i da pomognemo da se organizuje dodatni sveobuhvatni dijalog ukoliko postoji potreba na ovu važnu temu. Ono što je meni važno je da je ministarka pravde Maja Popović već na zaista samom početku mandata ove Vlade inicirala sastanak sa Društvom sudija Srbije, što je važno zato što je praktično i Društvo sudija Srbije bilo najviše kritično prema amandmanima koje je Vlada predložila i u prethodnom mandatu Narodne skupštine Republike Srbije. Tako da, razmišljajući da je važno da imamo apsolutni društveni konsenzus po ovom pitanju, jer se ipak radi o izmenama Ustava u oblasti pravosuđa i nekako osnovi za vladavinu prava u budućnosti u Republici Srbiji, efikasnije pravosuđe, odgovornije pravosuđe, pravosuđe na usluzi građanima, ali svakako i na prvom mestu nezavisno pravosuđe i sudska vlast. Mislili smo da je važno da taj proces bude što inkluzivniji. Tako da nastavljamo da radimo sa svim relevantnim organizacijama i udruženjima i pokušat ćemo da podržimo i Narodnu skupštinu Republike Srbije u tome da napravimo neki društveni konsenzus oko toga gde želimo da idemo u oblasti pravosuđa i kako želimo da izgledaju te ustavne izmene.